Evo danas smo zakazali konferenciju za medije malo ranije možda nego što je to uobičajeno. Obično pre utakmice Marko je držao ove konferencije, pričali o utakmicama, o taktici, o našim željama, ali evo danas je neki drugi povod i čini mi se nije baš i najsrećniji i najbolji. Nažalost, Marko Vidović, naš trener dosadašnji, je odlučio da napusti fudbalski klub Radnički iz porodičnih razloga. I ja kao predsednik kluba svakako tako nešto nisam mogao da sprečim, niti sam želeo, kažem pogotovo zbog razloga koje mi je naveo, ali bih hteo ipak da par reći se osvrnem na sve ono što je bilo do sad iza nas. Prošli smo Srpsku ligu, bili u velikom bodovnom zaostatku, uspjeli čini mi se da napravimo dobar rezultat, a više od svega toga i da napravimo dobru selekciju, da se dobro radi, da Radnički dobro igra i da čak i na nekim utakmicama gde smo igrali nerešeno i gubili dobijemo aplauz od naše pirotske publike jer je ona prepoznala jedan težak rat koji iza svega ovoga stajao. Nastavili tu priču čini mi se pozitivnu i u ovoj našoj prvoj ligi. I meni je jako žao što dolazi do prekida saradnje, ali kao što sam rekao, na neki način sam morao da uvažim argumente koji su pre svega ljudski. Ja se nadam da, kako kažu, u životu nikad se ne zna kud će nas život odvesti, da ovo možda i nije kraj te neke saradnje, da ćemo možda opet nekad sarađivati, ali hoću samo da kažem da sam s Markom imao stvarno izvanrednu saradnju, da čak i nismo možda morali mnogo da pričamo o nekim utakmicama, jer smo, čini mi se, imali isto shvatanje i sporta, i fudbala, i morala, i da smo možda i zato napravili, čini mi se, jednu potpuno pozitivnu sportsku priču. Još jednom žaljenje što, eto, prekidem ovu saradnju, ja samo želim da Marku poželim uspeh, pre svega taj sportski i rezultatski, ali da poželim sve najbolje njemu i njegovoj porodici, jer čini mi se kroz ovu saradnju da smo, eto, postali na neki način možda i prijatelji.